Nastavljamo se. Da bi se držali reči, to je ovo što je ovde i naravno u drugom delu ćemo malo više da pričamo, a manje da gledamo slike i probati kako je to u školi da se utišaju deca. Pričaš tiho i onda vidiš. Ako oni hoće da čuju, čuju, ako neće, neće. Molim vas, ovaj deo je možda malo više priča, ali može biti na neki način važan, jer to su relativno mogućnosti, alternative sistemskog nekog sistema korišćenja rastavnih domena i ovo je za ustanove posebno važno. To niko neće reći, jer oni koji su provajderi, oni to ne vole. Jer ovo su sad omiljena ponuda, free, besplatno. Priče kako da, svi pitaju, a koliko to košta? Kako se neke stvari mogu da urade, da budu u funkciji, da ne koštaju puno? Pre svega, kod odabira domena za ustanove kulture iz kojih mi dolazimo, je jako bitno da znamo da li smo biblioteka, arhiv, muzej, pozorište, teatar. I onda se ponovim na ono što sam sa Mirom Tasić 2003. u Nicu pravio kao sistem, ne znajući ko je, šaljući e-mailove, bojeći se da će mi odgovoriti. Kaže, ali koji ste vi to sistem mislili da stavite prvo B, pa onda grad? To je fenomenalno. To je prva i jedna od retkih pohvala koju sam dobio za moj rad u internet zajednici 2003. godine, zato je tako pamtim, i počeo sam da je primenjujem i da širim dalje i to se primilo. Mnogo su se bojali onoga ŠKTZBGD, KTŽG, TACRN. Znate, to znači ništa. Mislim, generalno znači ništa. To nisu registarske tablice automobila. I ovo je priča kada se može da veže i sa onim što se zove rođenje deteta. Mnogo je važno koje ime date detetu, jer će ga ceo život, nekada sad to može se promeni, zvati tim imenom. I ako to ime bude ono, Bože me oprosti, pogrešili se. Znači, od početka, ako baš nismo mislili kad smo pravili dete, bar da mislimo kako će se zove. I to je jako važno i to je veoma velika nauka. Vi imate čak i oni koji rade u bibliotekama i arhivima čitave knjige, imena, imenoslova, ako ste čuli. Pa da li je po ovom danu, ovde nema imenoslov, nema dalje po danu, nego da se uverimo koji je sistem, kako ćemo efikasnije i brže uraditi posao kojim se bavimo i napraviti nešto što je korisno. Zašto ovo kažem? Ako recimo uzmemo da biramo naš domen koji će biti nacionalni, RS, i izaberemo muzej. Jer ima nekoga ovde iz Kragujevca? Nema, dobre. Domen muzej.org.rs je registrovan muzej u Kragujevcu. Ja vojno ukucam, piše muzej Kragujevac, super divno, ali šta je problem? Ko zna da je to muzej Kragujevac? Nego će po defaultu na srpskom ići da traži muzej, pa je to Kragujevac. A muzej.org.rs, to je opet Valjevo. Ali mi time postižemo nešto što se sad, da se pravim važan, teorija informacije i komunikacija, kodovi, pravimo kodni šum, to jeste estetski, to jeste priča, ali nemamo potpunu informaciju. Ovde nema prostora za kodne šumove i kodni šumovi u stvari prave zbrku i u toj zbrci mi danas živimo, jer to je ta mreža koja je nastala ničim izazvana u želji da se ide napred, napravila mnoge nazive koji generalno ne nude neku informaciju. To je registracija. Ali sad imamo, na primjeru, recimo, da imamo ustanova, pa toponim odakle je, kako to može biti iskorišćeno u našem radu. Svakog ranije, ja sad ne znam kako će biti, ali kada idete kod provajdera, kaže imate toliko e-mail adresa besplatno, računajući se niko neće da javi. 10 e-mail adresa uz domen koji ste dobili. Pa kaže, a poddomenski, kaže koliko hoćete. Kako se to rešava? Sa pre tačke se doda nešto. I ja to da probam, napravimo mi, imamo sajt biblioteke.org.rs, pa onda biblioteka.org.rs i imamo jednu organizaciju koja se zove Hortikulturne biblioteke. Jao što je lepo, ali gde sad da plaćaš sajt, sve, i imamo dobroga provajdera gde se hostujemo, da će da nam oprosti, ali možemo mi da stavimo poddomen na biblioteka koji hortikulturna tačka, pa biblioteka kaže može, nema problema. Pa mi napravimo domen i napravimo sajt tu. A jel možemo da stavimo kao ispred to, pošto imamo biblioteka, da bude arhivska, pa kaže može.
Ali ako imamo instituciju koja je recimo muzej, pa smo rekli da je LJIG, kako to možemo iskoristiti u komunikaciji sa našim korisnicima? Da li možemo pre muzej LJIG staviti postavka.muzej.ljig.org ili rs i onda da se direktno ide na sajtu koji je već napravljen na tu adresu. Preskače se jedan korak. Ili da stavimo arhiv. Nekom treba arhiv u LJIG-u, sad tamo nema, jer LJIG nema arhiv. U muzeju se čuva, arhiv.muzej.ljig.org ideš direktno tamo. Kolekcije. Znači, to je prvi nivo. Drugi nivo, sadržaji, galerija. Galerija ima izložbu i ti staviš galerija, muzej, LJIG.org, rs. Biblioteka. Zamenite to i sa Narodnom muzejem. Arhiv.nb, Narodni muzej, ili tako? .rs. Pa idemo lokaliteti, ako ima izmešten. Pa ideš pravo tamo. I sad dolazimo do čarobne reči funkcionisanje finansije, javne nabavke. Zašto su javne nabavke bitne? Najveći iskorak u razvoju pristupa ustanova kulture na internetu su učinile javne nabavke. Kako to ima veze sa kulturom, ali tako? U zakonu kaže da kad se rade javne nabavke, mora da se stavi na sajtu javnih nabavki i na sajtu ustanove. A ustanova nema sajt. Kaže, daj, stavi bilo šta da samo to da... Zašto? Kaže, ovi iz poreske zafrkavaju, dolaze kazne, direktora ovoliko, onoliko. I onda svi prave bilo šta da bi imali da zakače javno. Kače, ali ne kaže kako, pa ga kače u PDF-u, ali kače. A šta ćemo sad sa onima koji su izgubili sajt, pa nemaju gde da nakače javne nabavke? Neće stati zbog toga što su uništili nacionalno blago, što su uništili repozitorijama ili što nisu dostupni, nego što nemaju postavljenu javnu nabavku jer nemaju sajt. I onda dolazimo do toga da li nastup na internetu za ustanove kulture je zbog sadržaja, setite se onog prvog slajda, zbog sadržaja koji nude, ili je zbog onoga što moraju da imaju da bi ispunili neke formalne uslove. Da li ima neko ko će misliti na to? Da li ima neko ko će to da reguliše? I zaista, ja danas mogu da vam kažem ima. A ko, vidjet ćete. Dolazimo do ovoga što će biti i sajd koji će vam reći hvala, jer sad će doći sve ono što su ovde bila pitanja, još veće pitanja, ali tumačeno na jedan drugi način. Sa druge strane, ako ste primetili, mnogi su došli ovde zbog jedne trik informacije. Ja sam pročitao, sjetite se ono deo iz zakona koji važi, zakon, ajde neka, informatičari su mi rekli hvala. Kaže, ne bi mene direktor posle nego da vidimo šta je to sa zakonom, kaže, i šefa računovodstva uvek šalje kada dođe iz privrednog informatora da vide koje su to promene.